Salve, Bugene! Ustaj, vojsko, Buđenje! Ding dong, tačno je 6 časova 45 minuta. Cijeli život će vam u spavanju proći. Ima li iko išta da radi danas? Dobrovojne, jesi li ti mesečar? Zašto mesečar? Hodaš, čoveče, po noći i trabunjaš. Pa koja noć? Pa sunce si ispelo na brk bulevara. Ajmo, ajde, na noge. Zašto? Zato što je april u Beogradu. E, ajde kad smisliš nešto pametnije, a ti se vrati. Jeli, kad je ovaj stigao jutros? Ne diraj ga, vidiš da je komiran. Komiran? O, spavamo, bre, ćale. Ja, znaš ti, Vojne, da su u snu raste? Ajde. Hoćeš da ostanemo mali i nerazvijeni zato što nas ti ovako ciniš. Ma, slušajte vi. Šta je tebi, čoveče, od jutros? Pusti decu da spavaju. Ajde. Pa što da spavaju? Šta da spavi, spavi su dovoljni. Sutra će na njima sve da ostane i firma i sve. Sve u svoje vreme. Pa koje vrijeme, Snježana, koje vrijeme? Pleme moje sno mrtvijen spava. Moraš li da citiraš Njegoša na Sabajle? Ajde. Ajde. Spavajte, ljudeće, spavajte. Šta te naspelo od jutros? Pa neću da mi se ubuđave u krevetu. Imaš energetski napad, a? Životni. Lijep dan, proljeće, sav kip tim. Pa nadam se da će to raspoloženje da te drži do večeras. A to neka primjedba. Ne, Vojna, nego od kad je krenula firma, sav si u poslu. Samo na to misliš. Da nemaš ti neku genetsku grešku. Ne, nego najbolji način da demantujem vaše predrasude. Da sam ja imala predrasuda, pa ne bi se je udavala za tebe. Učini mi se neka mala primjedba povodom mojih radnih navika. Ne. Nego povodom utroška tvoje ogromne energije. Mogu bi malo da je prerasporediš. Danas ne nasjedam na provokacije. Danas ne. Danas idem u firmu. Danas ću da rađem lokaciju za prodavnicu. Danas se Backo vraća iz Španije sa prvim kontingentom robe. A danas mi je najbitniji dan. I zato budiš, deca? Pa dobro, možda sam se malo zanio. Ajde, Snježan, završaj doručak da idemo. Danas mi je dan za pamćenje, osjećam to. Ko je ovako rano? Slobodno! Ko god da je, ja odoh. Dobro jutro. Dobro sam vas zategla kod kuće. Dobro jutro, Rozo. Hoćete da doručkujete? Ma nije mi do doručka uopšte. Što, gori li dje? Ne, još, ali samo što nije. Zato sam i poranila da vidimo šta možemo da uradimo. E, ja moram na posao. Ako mogu šta da doprinesem spašavanju svijeta, vi slobodno recite Snježani, ona će meni da prenese. Snježana, požuri, molim te, posao ne može da čeka. Nikuda vi nećete. Ja sam malo pre bila kod komšije Save. On, kao funkcija, morao bi da preduzme neke korake. Ma nije me ni saslušao. Morat ćemo da razmislimo o tom njegovom predsjednikovanju. Ništa ne radi, samo kuka, uzdiše i... Pa dobro, takav je opis radnog mjesta. Vojne, molim vas, ja mislim da bi bilo dobro da vi preuzmete tu funkciju. Ja? Da. Jes, pa poslije da me bacite kroz prozor zajedno sa Snježanom. Jeli, što mene kroz prozor? Amo, nemojte sad o bacanju kroz prozor, ko... Molim vas, ovaj, ja sam ove losione i spreve spremila, bacam sve u kontejner. Vojne, vi bi to trebalo da znate, vi ste iz ekološke države. Pa što da bacate spreve u kontejner? Ozonska rupa, Snežana. A gdje, da gdje ne ugazim u nju? Na nebesima, Vojne. E, sad mi je lakše. Rupa se širi iz sata u sat. Satelitski snimci pokazuju da je ogromna pukotina iznad Beograda. Juče su javili na vestima. Šta je sve ođe? Bilo dobro da uopšte imamo nebo. Dolazi do globalnog zagrevanja zemljene kore i šta? Tope se oba pola. Muški i ženski. Severni i južni, Vojne. Znam, Snježana, nego hoću da provjerim. Tačno, dolazi do zagrevanja zemljene kore. 40, 50, 70, 100 stepeni i kataklizma. Sve zbog ovih sprejeva, losiona, deterđenata, izduvnih gasova. I vi ste rešili da pobacate svu svoju kozmetiku zbog toga? Jesam, rešila sam. Molim vas, zahtevala sam od komšije Save kao predsjednika da organizuje u celoj zgradi akciju eliminisanja sprejeva. I što on me ništa ne čuje, molim vas. I vi, Vojne, ćete ga zameniti i mi ćemo obaviti dekontaminaciju zgrade. Zgrada po zgrada, ceo grad. Ja uveliko kasnim. Molim vas, i još sam mislila da organizujemo patrolu. Od stana do stana pomirišamo, osjetimo i stupamo u akciju. Imate moju podršku. Samo vi njuškajte. Snježana, nemoj da čeka, molim te. Biće predsjednik.
Pristao je. Vojin Čađanović, direktor kompanije EFDE. Izvolite, Backo. Backo? A gdje si, Munjo? Jesi sletio? Šta, nijesi ni poletio? Pa zašto? Ma okle je magla u Španiji. Backo, pa danas je trebao da bi krene prvi kontingent s robom. Kaka Majorka, pa šta ćeš ti u Majorci? Pa dovlači se ovamo. Backo, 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 Backo! Pa ne moraš ti da dolaziš! Ajde, Snježana, gdje si do sad? Dobar dan, gospodine Čađenović. Dobar dan. A gdje smo se mi upoznali? Tu, u kafeu, u komšiluku. Bili ste sa gospodinom Backo. Ne pominji ga! Vi ste njegov prijatelj i suvlasnik. On je suvlasnik svoje sopstvene lude glave. Mora da je neki nesporazum. Kad je on u pitanju, onda je nesporazum sigurno. Dobro, zaboravite da me on poslao. Zaboravit ću. Budi sigurna, sedi. Izvoli. Hvala. Da li su vam potrebne prodavačice, službenice? Možda i jesu. Da sam. A ko to kaže? Pa gospodin Backo je rekao... A ko ti je taj? Dobro. Ja studiram... Treba mi lova, u kafiću mi se ne sviđa, nema radno vreme i svi me maltretiraju. A imaš ti tato i mamu? Imam. Tata smatra da je okej to što hoću da imam svoju kintu. Dobro, to smatram i ja. Eto, kad stupam na posao, gde je prodavnica i kolika je plata? Čekaj, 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 čekaj. Polako, udahni malo vazduha. Imaš ti ime? Ljiljana. Drago mi je. A šta studiraš kad imaš vremena i da radiš? Organizacija. Čega? Scenskih delatnosti. Šta ti je to? Televizija, film... Lijepo, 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 lijepo. Slušaj, biješ Ljiljana... Simonović. Ako bude nekog posla, ja ću da razgovaram s tvojim tatom. Sve ću da mu predočim, pa ako se on i ja dogovorimo, ti onda dođi pa me reci ovo što si mi rekla. Pa ja sam punoletna. Samo odlučim o svom životu. Nema tu moj tata ništa. Gospodin Backo je rekao... Pomeni ga još jednom i vrati se odakle si došla. Čula? Backo, Backo. Šti ja kažem ko je Backo? Koga si našla da te protežira? Šti imala nešto s njim? Na što vam ja ličim? Ne znam ja. Smota on i pametnijeg čovjeka, a ne takvu djevojku. A šta smo sve u životu zajedno, nas dvojica, prošli? Bješe zima 81. Koje si ti godište? To. Slušaj, ako ti bude nešto bezobrazno predlagao, meni ti kažeš. Odmah da mi kažeš. A te 81. Ja sam radio kao obezbeđenje u Bonafidesu. Nemojte vi toliko da brinete o čovečanstvu. Sve će biti u redu. Kako da ne brinem? Moram da brinem. O kome ću ako ne o čovečanstvu? Da nađite nekog bližeg. Slobodno! Oprostite što ja ovako rano skupljam novac za čišćenje zgrade. Izvolite, izvolite. Brojtrom. Pozdravi smo se jutros koliko se sećam. Jedino se ti ničega ne sećaš izgleda. Molit ću da budem ostavljen na miru. Ne možeš da budeš ostavljen na miru kad si predsednik. Tvoj posao je da ne budeš ostavljen na miru. Je li tako, komšinice? Pa dobro, svi imamo pravo na teške dane. Nešto nije u redu, komšija. Tamni oblaci nadvili su se na nebo mog života. Pa o tome sam ti jutros pričala. Ozonski omotač je skroz proburažen. Baš me briga za ozonski omotač. E, zbog takvih smo mi ugasili. Komšija Savo, kako ja mogu da vam pomognem? Ne znam. Ne znam šta da mislim. Pomišljam na najgore. Ejo, zar je dotle došlo? Ma sedite, opustite se. Može jedan viski?
Ponekad se sve čini mnogo lepšim posle čašice. Hoćete? Ne znam, ne znam. Možda. Ajde, može. Samo za kratko. Gospodin Vojin nije ovde? Nije. Otišao je na posao, a ja sam morala odavno. Onda da čujemo. Nema mi žene. Zar je to razlog za toliko uzbuđivanje? Kako nema? Otišla na more, u igalo, te njene migrene i depresija. Pa nije ni čudo kad je s tobom. Rozo, da saslušam. Mislio sam promena ću joj pomoći. Sakupio neke pare. One od Interfona. Pare smo dali, a Interfona nema. Interfon je uplaćen i samo što nije. Ovo je kleveta. Mogli bi lako da se nađemo na sudu. Pogrešno ste razumeli, nije Roza tako misle, jel da, Rozo, niste vi tako mislili? Otkud vam to? Zahtevam da merite reči. Pa nisu reči kolači, pa da mislite na razmeru. Dobro, izvinjavam se. Meni se duša cepa. Život mi se survava, a vi tu nekom bednom interfonu. Ne o interfonu, nego o parama za igalo. Rozo, nastavite, komšija, i... Kupio sam joj i mobilni telefon. Opa. Da je ne deru za hotelske račune, još u evrima. Opa. Lep, mobilni, moderan. A ona se ne javlja. A od kad se ne javlja? Od sinoć. Zvao sam preko recepcije hotelsku sobu i celu noć na mobilni. Korisnik nedostupan. Da nije Bože me oprosti. Pa ne. Nije. Recepcioner kaže da je video jutros kako izlazi iz hotela. E, pa onda nije da vam je nema. Za mene je nema. E, pa sada ne znam kakva je, možda bi pomislila još na neku morsku avanturu. O, ja bih se onda obesio. Zbog nje. Ma daj, komšija, to si samo ti mogao da oženiš. Nadam se da opet nisam dobro razumeo. Ja tela sam da kažem da si ti jedan divan i plemenit čovek koji je u stanju da voli ono što bi malo ko mogao. Onolika glava. Pa još stalno boli. Mogu da zamislim tu količinu bola. Ja ovde ispovedam svoju intimu, svoju muku, a nalazim podsmeh. Komšija, meni se čini da ste vi malo više nervozni, pa drugačije čujete. Gde je kancelarija gospodina Vojina? Morao bih s njim hitno nešto. Evo, izvolite. Ovo je naša nova vizit karta, izvolite. Da li bih ja mogao sa gospodinom Vojinom, kao muškarce, Pa vi probajte. Hvala. Komšija Savo, a pare za čišćenje? Koga je briga za to? Gdje gledaš, jadan, gdje gledaš? Izvinjavam se. Bogomilić, očepi mi novu cipelu od kengura. Izvinjavam se i vama i kengura. E, ni on i ja nemamo ništa od toga tvojeg izvinjenja. Gdje ste? Jeste li doma? Bojana, mila, otkud ti? Mislila sam da te prijatno iznenadim, no se tuči s ovim vođe. E, baš si me iznenadi. Evo sam ti navratila službeno. Ako, ako. Znaš, Vojin je već na poslu, a ja... Odlično, odlično. Kongres mi počinje u podne, zato sam i ugrabila da te vidim. Ne znam bih poslije stigla, Bogu mi je ovo veliki angažman. Vi se znate, jel? A, kako ne znamo. Rozo, Bojani, ne se sećate rođendana? A, gospođo Rozo, ko se ne bi sjeća torte, a? Basina. Fenomenalna je. A taj seminar, izvinite, je li to nešto ekološki? A ne. Mi smo to davno prevazišli, gospođo Rozo. Ovo je od suštinskog značaja. Znate, mi u ovim tranzicionim okolnostima moramo maksimalno da se angažujemo po ženskom pitanju. Čekaj, Bojana, pusti sad žensko pitanje. Ajde, raspakuj se. Ma kakvi? Ja sam već rezervisala apartman u Moskvu. Ti znaš, ja kad dođem u Beograd, pravac Moskva, a pogotovo ovako službeno. Smatrate li da su žene ugrožene? Da li ste vi možda sledbenica moje imenjakinje Roze Luksemburg? Luksemburg! 100% nas ima i u Luksemburgu. Mi smo mreža nevladinih organizacija, pokrivamo kompletno područje Evrope. A što se tiče te vaše imenjakinje, ako ste vi u kontaktu, mogli bi mene da povežete. E pa sad... Bojana, Roza Luksemburg je davno počiš. A je li ovo, sažaljevam stvarno? Ali njena ideja živa, živa. Živa, živa. A o čemu se tu tačno radi? Hoćeš da nam objasniš? E pa ovako, radi se o nevladinoj organizaciji,
woman tomorrow, što u prevodu na naš jezik znači žena šutra. A znate kako ja kažem? Ne šutra, nego i danas, i šutra, i prekšutra, i za vas. Pa mislim, ne možemo se mi uključiti u evropske tokove, a da nemamo riješeno pitanje žene u ovoj našoj mrčnoj državi. Mislim, razumijemo li se? Ne znam, možete li da me pratite? Pratimo. Pratimo, a ti si kao tamo neki aktivista, jel? Ne aktivista, Snežo, funkcija. Izvršni koordinator. Čestitam. Hvala. Vrlo interesantno. Iako hoćemo da postanemo dio Evrope, mi moramo riješiti pitanje žena. Inače će nas mršnut kao što su nas vazda do sad mršikali. Potpuno se slažem. Ja sam vrlo zainteresovana. Kako bih ja mogla da budem angažovana? A, ovdje se malo kaska. Kasni za nama dolje. Jel? Pa, mislim, evo ovaj danas kongres, pa da vidimo gdje smo, što smo. Ja sam tu da prenesem iskustva, da vam proslijedim sve informacije. Jeli, Bojana, zna li Milun za te tvoje aktivnosti? A što, da mi ne bi zabranio? Ajde, Ana, on je ponosao na mene, srce mu je ovako. Dva puta sam do sad bila na televiziju. Znaš kako mi se sad javljaju po Podgorici? I oni što me nikad nisu ni poznavali. Blago vama. Znate li što ćemo, žene? Gospođo Rozo, Snežo, spremimo se. I pravac, sve tri, kongres, Sava centar. Nemam ja vremena za Dangubu, mene vojim čekat. Znaš koliko posla imamo danas? Danguba? Kako Danguba, Snežo? Ako ti misliš da je ovo Danguba, nama nema ulaska u Evropu. Ja ću poći sa vama, samo da uzmem tašnu. Znala sam da ste svjetska žena. Odmah sam vas prepoznala. Ajde, Snežo, molim te, stavi nam po kafu da ja gospođi Rozi objasnim osnovne zadatke i ciljeve. Vi ste bili super. Kakva su to vremena bila? Ja sam mislila da to ima samo u filmovima. Sve ti je to živa istina. A i Beograd je bio lepši. Nekako uzbudljiviji dok sam vas slušala. Kao da sam čitala neki stari roman. A zašto stari? Pa romantično je. To, vi i Backo. Kao Alain Delon i Belmondo. Ti znaš za njih? Ja? Pa ja obožavam stare filmove. Dobar dan, komšija. Kucao sam, niste me čuli. A kojim dobrom, komšija? Izgleda ja u nevreme. Ne, upravo završavam. Do nešto ne ometam. Poslovni razgovor. A mogu li što da pomognem? A morali bi nas samo u četiri oka. Toliko je hitno. Da, hitnije ne može biti, inače bih vas sačekao da se vratite kući. Koleginice, to bi bilo sve za danas. Ostaćemo u kontaktu. Drago mi je da smo pronašli zajednički jezik. Doviđenja, gospodine. Doviđenja. Ne odobravam, ali se ne mešam. Svako je kovač svoje sreće. O čemu je to? Komšija, muškarci smo, naši smo, sve mi je jasno. Šta vama ima da bude jasno? Djevojka došla poslom, otišla poslom. Pa ja bi se stidio da imam i pomisao tu koju vi imate. Ja, Bože sačuvaj, ja nemam pomisao. Imam muku. Da niste nešto kvarno pojeli? Ne. Hteo bih s vama kao muškarac muškarce. Kao muškarac muškarce? Vojne, moja žena je nestala. Ste zvali policiju? Nije o tome reč. A u čemu je? Mislim da me je napustila. Naćemo novu. Posle 35 godina braka. Isto koji je rok trajanja. Da je to, nego ja ne znam šta je zapravo. Ona je u Igalu. Ja sam joj platio boravak, njene stalne migrene, stalna depresija. Mislio sam promjena će joj dobro doći, osvežit će se i odjednom prestala je da se javlja. Šta ja tu mogu sada? Pa, ne znam, vi ste nekako jaki, od akcije. Šta bi vi učinili da vama Snežana uradi nešto slično? Meni? Snežana? Pa to bi je bilo potonje što je u životu učinilo. Kako to mislite? Neću ni da mislim. Lako je vama, ali ja nisam taj. Moment. EFD, izvolite. Backo, jesam li ja rekao da mi se više ne javljaš?
Šta da radim? Gdje da pošaljem? Koliko? U Majorku? Pa ti si lud! Backo, hoću da mi roba stigne odmah. Hitno! Ko te juri? Na koju adresu da pošaljem? Dobro, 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 dobro. Backo, platit ćeš mi ovo kad se vratiš, budi siguran. Jel ti jasno? Šta čuli ovo? 3000 eura. Hitno u Majorku. Da. U igal. Ja, mislite li da je to neka klimakterična kriza? Komšije, ali da popijem pojedno. Da, ne pijem, zaista. Popit ćemo pojedno. Nemojte da napuštate radno mesto zbog mene. Snježana ima ključa i samo što nije. Popit ćemo pojedno. Eto, stvari tako stoje. Ili će žene napraviti balans, ili će čovječanstvo doživjeti propast. Pa da požurimo, da ne zakasnimo na taj seminar. Snež, što si takva? Ajde s nama, brate, znaš jezike, vidjela si svijet, kapaciteci neotkriveni. A znaš sad, kad sam te saslušala, ima tu nešto. Nije nešto, nego svašta. Ja sljedeći mjesec idem u Stockholm. Znate li kako su oni riješili žensko pitanje? A tamo je žena carica. Carica. Po povratku u Italiju, gdje je stanje gore nego kod nas. Da, tamo je sve bolje, ali to je stvarno gore. A tamo bi mogle sve tri da idemo. Šta bi Vojin na to rekao? Evo bit će, što ima Vojin da kaže, Snežo? Stvarno te ne razumijem. Ali da te opet za kasu posadi, opet da radiš od jutra do šutra, majde, molim te. A mi bi mogle i do Lucerna da prošetamo. Mislim, mi smo nevladina organizacija, imamo podršku sa svih strana. Jao, Lucern, jao, znate da sam se malo uželjela, stvarno, majke. Ideš nama? Ideš? Ajde, da te povežem, da to organizujem. Što bi vi činjeli da vam nije nas odozdo? Ostale bi za vas da na ovaj Balkan. A ja imam nešto umešeno, pa da idemo da se počestimo svi zajedno. Ajde, ajde, Snežo. A lep je, Lucern, u proleće. Izvolite, komšija. Sedite. Dobar dan, gospodine Vojne. Dobar dan. Izvolite. Šta ćemo? Viski. Dva viskija. Pa dobro, ajde kad ste navali. Može? Što više mislim o onom, sve me više podsjećate na Delona i Vermonta. Pušti sad to. Učinilo mi se... Šta? Da je ovo ona vaša poslovna partnerka. Komši, imate vi vaših problema. Samo sam primetio. Vidite, vi ste svi nekako povezani. Svi se znate međusobno. Nalazite se jedni drugima kad je potrebno. Koji mi? Vi sigurno imate nekoga dole u Igalu. Nekoga iz policije, iz državne bezbednosti. Davno sam ja iz Crne Gore, promijenilo se to. I baš nikoga u državnoj bezbednosti nemate. A zašto će vam? Da vidi šta je to s mojom ženom. Da javi šta je na stvari. Šta, državna bezbjednost da rešava klimaks vaše žene? Ćao. Ćao, Sofija. Dva martini. Evo, ja ću da ćutim o ovim vašim poslovnim tajnama, a vi da mi to učinite. Ko? Ne poznajem nikog. Vi se svi znate. Ja sam 25 godina živio u Lucernu. Možda vaš brat? On ima jake veze. Ma njega da potežem za ovo. Ma, očajan sam. Pomišljam na najgore. Što više, lijepo ne sjedete na avion, pa odete do njih, sami riješite problem. Gotovo sam novac sam njoj dao. Pa autobus, jeftinije. Slaba su mi leđa, ukočen se od predugog sedenja. Voz, kušet. Alergičan sam na voznu posteljinu, sam se ospem. Hvala, Savo. Ne čudim se vašoj ženi. Eto, vidite, i vi mislite da ja nisam vredan njene ljubavi. Da sam izlišan na ovome svetu. Da, dobro, ako je tako, onda šta mi drugo preostaje? Čekajte, čekajte, komšija, čekajte, molim vas, čekajte. Evo, ja mislim će ovo biti dovoljno za povratnu avionsku kartu. Ne mogu da primim, malo pre ste poslali u Majorku. No dobro, život išlo 3000, nek ide i 300. Ja ne mogu da primim, još u evrima. Komšija, uzmite novac i kupite konopac. Ne znam šta drugo da vam kažem. U pravu ste.
Kakav sam ja to čovjek ako nisam u stanju da se suočim sa vlastitom sudbinom? Leteću. Moment. Snježana. Zoveš iz firme? Kako nećeš? Zašta kotizacija? Pa okle nama seminar. Šta da uplatim? Snježana, idi na posao. Za 10 minuta da si u firmi, jesi čula? Molim. Molim. Dobro, uplatit ću. Jel treba nešto da vam donesem odozdo? Izvinite, žurim, hvala. Ljiljana. Kažete. Na koga ti više liči? Delona ili Belmonda? Na Belmonda. Znao sam. Sipa još jedno. Izvolite. Džabe se trudiš, nema ništa za danas. Pa o čemu se ovdje radi? Pa otišle su na kongres nevladine organizacije. Zove se Woman of Tomorrow. I mene su zvali. Kongres? Pa to nije razlog, se ne spremi ručak. A, Strina Bojana kaže da ona odavno ne sprema ručak. Strina Bojana? Da. A otkud ona? Pa ti ne znaš, ona je izvršni koordinator. Ne možeš da veruješ kako me smorila svojim pričama, šta treba i kako treba. I onda me terala nekakav govor da je piše. Sad ću Miluna da zovem. Zna li on uopšte gdje mu se žena povlači? A što se ona povlači, nije vala nikad nikakve rabote u životu ni imala. A što povuče u naš? Ja ne možeš da veruješ kako si Kijeva primila. Kaže, ide s njima u Lucern. U Lucern? A ima li ko da će da ostane ovdje? Ja daju. Sad ću zovem Miluna. Ako preživiš. Pozdrav AFŽ-u. Da sam na tvojom mjestu, ne bih ništa pitala. Če si Bojana? Niđe. A ti? Nija. Promijeni ste li svijet? Viđi, došla sam samo da te pozdravim kao Đevera. Sad se vraćam, okle sam i došla. Sve propade. Zbog vas. A nije čočeno zbog vas. Možete da stanete u jedan kombi, a hoćete sve same da odlučujete. A znači u tome je problem, jel? E pa to što vas je više, mila moja, ne daje vam za pravo da nam naređujete. Ne znam što ste uopšte i dolazila. Da bi vas iz balkanskog mraka izvlačile. Hvala, možemo i same. A, da manka što ste i do sad. Prvo svoj prag počistite, pa onda nama popujte. Ajde, molim to, ona vaša se popela na govornicu, počela da drži govor o sprejevima i o zonu. Pa ti si Rozu vrbovala. Ja za to što je tvoja prijateljica. Pa bar je znala o čemu govori. Nemate što vi takve da tražite u Evropi. Jeste, Evropa rida za vama takvima. A nas bi davno primili da nije vas. Pa mi tamo jesmo. Jeste, vidi vam se, vidi vam se. Dosta bre, dosta. Šta ste se zavadili? Da ti ne objašnjavam, Vojne. I onako ne bi razumio. To što bi ja razumio, to je moja rabota. Snježana, imam jedno potpitanje za vašu organizaciju. Raspala se pre nego što je i osnovana. Ipak ću da pitam. Pitaj, mada nema nikakve svrhe. Gdje je meni ručak? To pitaj nju. Nju ću da pitam gdje je Milunu danas ručak. Tebe pitam gdje je meni ručak. Ja sam evropski čovjek širokih shvatanja. Ručak je ručak. E, ja nisam sposobna da prisustvujem ovako primitivnom razgovoru. Kao svojtu vas pozdravljam. A što se ostaloga tiče, nema vam spasa. Šta kaže vojvoda Gavra u svojim memoarima? Kako treba jesti u krevetu? Ne kaže ništa, njemu su sofru postavljali. Ja te molim samo da jedeš na tvojoj strani kreveta, neću da me bockaju umrvice celu noć. Pa počistit će se. Neće se počistiti, to neko drugi treba da počisti, a ja to neću. Ne, ti slobodna, ti si žena za sutra. Šta sam ja? Woman of tomorrow. Odličan ti engleski. Vježbam se, žena, vježbam. Sutra kad postaneš evropska žena, hoću da umijem da pričam s tobom. Pa, nažalost, sve manje umemo da pričamo. Pročitah ođer.
Ja uopšte ne znam kako bi ti živeo bez Vojvoda Gavra. I kakvo je naravoučenije za večeras? Veli da je muž bez žene po čovjek. Jel? A i žena bez muža je po ženskog čovjeka. Znaš da mi se to najviše dopada, to ženskog čovjeka? Veli dalje da može se desiti da žena zabasa po raznim pitanjima. E onda je na mužu da je nećera domu svome, no, da je shvati, da je razumije. Oprosti ako je se oprostiti može, a ne da je batinom pameti uči. Vidi ti, vojvode mangupa. A veli, prosto veli da se može desiti čovjek neku brljotinu da napravi. Na, ne može to. Može, piše da može. I onda, onda je na ženi da ga razumije, ne da pušta jezične i jeda, nego da ga blagom i lijepom riječi sebi privolije. Da oboje malo uzde popušte, pa da se sretnu. A gde da se sretnu? Pa evo, ođe, baš na ovo mjesto. I sve to piše vojvode. Koji vojvode?